Sena Lazareviću, pobegli smo od vetra, ali nećemo bežemo od pobjeda i bodova. Da, da, danas je baš vetrovito, ali moramo da nastavimo da radimo, naravno. Kao što ste rekli, od bodova nećemo da bežemo, bolje raspoloženje, naravno, čim smo posle ovog kola se vratili u trku za prvo mesto. Da, pre svega čestitam momcima na jednoj stvarno jako dobroj partiji u Zaječaru, gdje smo onako više nego zasluženo pobedili, bili dominantni celu utakmicu, trebali da materializujemo i sa nekim većim brojem pogodaka, ali kažem sve o svemu, jako su bitna ta tri boda, da li 1-0 ili 5-0, to nama ništa u ovom trenutku ne znači. Bitno je da smo, kažem, opet u trci za to prvo mesto i da se vratila ponovo neka pozitivna onako atmosfera, jer smo bili malo poljuljani posle onog nerešenog rezultata. Postoji ono pravilo da se najteže dobijaju već unapred dobijeni mečevi. Tako da su mnogi komentarisali, ja, Timok poslednji, to će biti lako, nema lakih mečeva. Car Konstantin jeste sada na poslednje mesto dole i jeste ekipa koja nas jedina skratila u onom periodu naše furiozne igre za dva boda. Car Konstantin uvek poslovično dobro igra i ovde i uvek igraju, da tako kažem, bore se protiv Radničkog. Tako da imate razloga, razloga mnogo ima, a ovo su detalje. Da, da, naravno, mi sigurno nećemo podceniti nikog, nemamo tu niti tu prostor za tako nešto, niti bi to smeli sebi da dozvolimo, ako smo pametni, naravno. Pričamo konstantno sa igračima, znači oni su, ja mislim, svesni da ovih pet kola su svoje vrste neke naše meč lopte, znači gdje ne smemo da kiksnemo, da moramo da budemo na svom nivou, da pružimo maksimum i da iz tih nekih igara i nepodcenjivanja, tačnije respektovanja protivnika do granice do koje se respektuje svaki protivnik, dolazimo do onoga što je nama jako bitno. Znači i Car Konstantin i taj Timok prethodno kolo jesu dole pred tabele, međutim, kažem, i Timok je u nekom periodu utakmice pokazao da ima određeni kvalitet. Znači, mi smo drugih, recimo, drugo poluvreme u početku, nekih desetak minuta, ušli već kao da smo pobedili utakmicu. Onda smo morali malo da i mi sa klupe dižemo tenziju i tako dalje, da se uozbiljimo, da dignemo to, jer da je taj Timok izjednačio u tom nekom trenutku, nisu imali doduše neku šansu 100%, ali je pad naše igre bio evidentan. I, kažem, oni su to mogli da iskoriste i da uđemo u problem. Sreća, brzo smo se podigli, vratili se ono što smo igrali celo prvo poluvreme i onda smo to krunisali pobedom, ali pričam sve ovo na konto toga da ne smemo nikog da podcenimo nijednog trenutka utakmice, a ne samo u najavi ili na kraju, nego, kažem, u toku utakmice. Znači, svi ti neki prazni hodovi su nas dosta puta skupo koštali i nadam se da se to više neće ponavljati. Sve ovo što ste rekli važi i za ovu utakmicu koja se igra sad u nedelju. Car Konstantin, da ne ponavljam ono što sam već rekao, ekipa koja će, pod navodnicama, poginuti ovde. To vaši igrači, vjerujem da znaju. Oni imaju dosta interesantnih mladih igrača, pozivljenih iz Radničkog, iz Niša. Dosta utakmice su, pogotovo u drugom delu, bili u prednosti, vodili, gubili kako su gubili, ali su, recimo, i protiv Popovca, koji je jako kvalitetna ekipa, vodili 2-0, vodili su u Prokuplju 2-0, znači imali rezultat. Znači, jedna ekipa koja igra rasterećeno, oni su svesni da su ispali iz lige, ali igraju rasterećeno, verovatno se spremaju za sledeću sezonu, nemaju nikakav imperativ u tom smislu da nešto moraju, znači ono kad se ne mora, kad je rasterećeno, onda im je lakše, mi moramo, ali mislim da naš kvalitet i naših igrača i naše igre treba da dođe do izražaja. Jednih igrača polako odlaze na trening koji počinje u 11. Obično jedno od aktuelnih pitanja u ovom delu prvenstva, ko može, ko ne može, koga ima, koga nema, osim Bože Mančića. Da, osim Bože, hvala Bogu, svi mogu. Nemamo problem sad ovo kolo sa kartonima posle duže vremena, tako da imamo igrača koji imaju onako pretnju suspenzije za sledeće kolo, ali za ovo kolo, sem, kažem, Bože, za sad, pošto danas pričamo, je četvrtak,
svi su na raspolaganju, ali vidjet ćemo do... Vidim do, i Adžibaba se vratio, što je dobra vešta. Jeste, Adžibaba se vratio, tako da kažem, svi su, hvala Bogu, na raspolaganju i to je jako dobra stvar da, da imamo i popunjenu klupu i da imamo šir izbor, onako širu lepezu nekih igrača i mogućnosti da na terenu sprovedemo sve što želimo. Dobro, to nećemo da otvorimo, ali imate bojazan, koliko sam razumeo, i da neko ne dobije drugi žuti karton s obzirom na sledeće utakmice. Pa to sam sad upravo i rekao, da imamo taj problem, jedino što eto, može neko od njih, ne neko od njih, nego ih ima četvorica, ja mislim sigurno, koji imaju mogućnost ako dobiju taj neki žuti karton da već sledeću ne nastupe. Ali kažem, ne trebamo da gledamo, uvijek nam je ta prva najvažnija i na osnovu te prve ćemo da pravimo dalje planove.